Da li ustati ili odustati? Da pohvalim nešto sebe, nekad. Može to. Katastrofa. Katastrofa. Sve će pijem sunđer da počistim ovo. Ok. Priznajem, varala sam. I want it, I got it. Ćao, dobrodošli na Anastasija Staša kanal. Danas radim nešto sa šminkom, potpuno drugačije, nisam radila do sada tako nešto na mom kanalu. Vi ste birali šta ću da stavim na svoje lice od šminke. Malo smo se igrali, malo sam se nervirala u videu, malo sam imala nekih tehničkih problema sa eyelinerom i ostalo. Ali da ne pričam, da ne bude previše spoilera, pogledajte video i pogledajte kako sam došla do ovog make-up looka. Počinjem od primera, oba su fenomenalna, vi ste se odlučili za Sephorin. Inače, ovaj Sephorin mi je pri kraju i zaista mislim da je odličan, ovo uopšte zaista, ovo zapravo nije primer, ovo je hidratantna krema za svaki dan. Meni je lice isušeno, posebno u ovom delu koji sad prvo maže, i čak i čelo, dakle te zona. Mnogo mi više suvo nego što dominira te zona, tako da ovo stavim u velikim količinama i ostavim par minuta da upijem i idem dalje. Ovo je možda bio moj favorit, MAC i Too Faced, međutim niste mi dali da to koristim. Rešili ste se za Kat Von D paletu, koja je podjednako dobra, s tim što, zašto mi je MAC bio favorit? Zato što je ono narandžasto, više narandžasto. Ja generalno uvek imam problem sa tamnim podočnicima, posebno od kako sam mama bebice, kad manje spavam, jeli? Tako da volim da to malo ispravim. Ono što MAC-ova paleta nema, a ova Kat Von D ima, jeste i ova žuta nijansa koju ja stavim preko narandžaste, pa ona dodatno neutrališe. Inače, kad sam već uzela da radim color correcting, imam ovu Jart zelenu kremu, nju nisam stavila upitnik jer imam samo jednu zelenu kremu trenutno, imala sam neku L'Orealovu, ali Dr. Jart mi je prosto neprevaziđen i šta ne može da mi se poredi sa njim. Uzela sam novi sunđer za šminkanje, zato što sam juče isprobavala neke nove pudere i oni su toliko bili masni, ljudi moji, ne mogu da vam opišem, da sam ja morala da bacim taj beauty blender. Dakle, vi ste se odlučili za MAC kombinaciju pudera s Robin kreme, međutim, ja sam kasnije otkrila da mi je ovaj MAC-ov puder prazan, pa ću umjesto njega da koristim ovaj Face & Body Foundation, koji je zaista sjajan, ali pošto je tamni, ja ću morati da ubacim svetli i uzet ću ovaj Givenchy. On ima matte efekat, tako da nadomestim taj njegov matte efekat, dodat ću ovu strobe cream. Zaista je fantastična i hidratantna i ja volim dosta toga da stavim. Inače, ne samo da mi je palo po trenerci, palo mi je po Kat Von D paleti. Ok, neću da gledam dole, bukvalno. Bolje mi je palo po majici koju mogu da perem, nego... Divno se rasulo. Divno. Dobro. Evo situacije. I trenerka je umazana, ali dobro. Katastrofa. Katastrofa. Da bi me utešili, lajkujte ovaj video ukoliko se vama često desi da prospete puder ili korektor po sebi. Mislim da je to najgore od šminke jer se nekako najteže skida kad se prospe. Da mi se uklamo se. Sve će pijem sunđer da počistim ovo. Okej. Okej, neću da dozvolim da mi ovo propasti raspoloženje. Ja ću sad da pauziram video, da očistim ovaj haos i vraćam vam se sa setting powderom i boljim raspoloženjem. Pre pudera za setovanje najbitnija stvar na svetu je korektor koji uvek stavljam
preko pudera. I nikada nisam bila od onih koji samo stave korektor bez pudera kao da prekrijem podočnjake. Jednostavno mi to nije taj efekt. Onda bolje da ništa ni ne stavim. I da, ponekad stavim i ovde kao highlight. Međutim, ovaj konkretno korektor za koji ste se odlučili, niste vi krivi, niste znali, ali je meni previše taman. I prosto, eto, ja sam stavila taj, međutim, nisam previše oduševljena kako pokrije. Kada nekad imam problema sa rozaceom, ja spustim korektor i dole, kako bi mi što bolje prekrio. Inače, pala mi jedna sjajna ideja na pamet, a to je da komentarišem moj najviše komentarisan make-up video, tačno je da napravim reakciju na njega, mislim bi to bilo previše zabavno. Tačnije, tada sam sve radila prstima, bukvalno sam i senku stavljala prstima. Imala sam puno make-up, da kažem, greškica. Vama je to očigledno mnogo bilo zanimljivo i baš je buru reakcije izazvao taj video. Samim tim mislim da bi bilo zanimljivo, ne znam da li znate u kom videu vam pričam, ali definitivno mislim da bi bilo veoma zanimljivo da po njemu se vidim. Tako da, javite se. Ovo je donekle i moja svakodnevna make-up rutina. S tim što ćemo sada da napravimo mali izuzetak i da stavim setting powder koji ste odabrali Too Faced. Ovaj, banana. Inače, on meni polomljen. Moram da obrišem ruke vlažnom marmicom, pa se vraćam. Priznajem, varala sam. Dakle, o čemu se radi? Ovi Too Faced banana cream setting powder je žut. I ja sam mislila da je to odlično za moje podočnjake na koje stavljam žutu boju, jer izgledam svežije, manje umorno i tako dalje. Međutim, podočnjaci su izgledali katastrofu. Isprobala sam, tako da sam ovaj translucent Art Deco puder stavila ispod podočnjaka. Ali eto, neću u potpunosti da varam. Otvorit ću ovaj već izmrvljen sasvim slučajno, jer mi je pao. I probat ću da ga stavim na ostatak lica da upije višak masnoće od pudera i da setuje. Tamo na ovaj višak može da pade na ovu već istakanu trenerku koja je za pranje u nadi da će da se skine fleka od pudera. Dakle, moji utisci o ovom Banana Cream Too Faced su loši. Opet, možda će neka šminkirka da mu nađe namenu, da ga bolje iskoristi nego ja, ali ja nisam toliko zadovoljna i jeste činjenica da imam neke proizvode koje koristim na svakodnevnom nivou i onda mi se i lice navikne na njih i ja se sama naviknem kako da ih koristim, pa mi je sve drugo bez veze, priznajem, neću da isključim tu činjenicu, ali ipak ne. Odlično, pala mi je po bluzi. Dobro. Šta ćemo sa ledeće da uradimo sa mojim licem? Svi ste odlučili za Norvina. Norvina je moj favorit. Ja obožavam Norvinu. I koje bi boje mogla da koristim? Ajde, krećem sa bazom. Base se i zove. Ej! Da li veruješ da mi je stigla strunjača i otras i ja je otvaram da vežbam? Na nju ona je počela da se raspada. Ok, pojme nemam gde sam stala, kartica mi je bila puna, četkice ispadaju, dobro, ja sam napravila nešto na čemu bih se ja bukvalno zaustavila, ali ne sam da se zaustavim, imam još puno izazova. Mislim u smislu eyelinera i u smislu pigmenta, ali pošto trenutno ne mogu da gledam sebe s ovim obrvama, odlučili ste se za ovo, eto to mi je barem omiljeno, Foolproof Brow Powder od Benefita i ja ću lepo sada da barem sredim svoje obrve da mogu dalje da nastavim. Popila sam previše kafa zato što me je krenula alergija na polen, ljudi. I moram da vam priznam da sam se prvo veoma uplašila jer su simptomi bili onako grozni. Slušam svašta o ovom virusu i naravno da mi nije prijetno. Oči su mi se zaklapale, samo mi se spavalo, bila sam energije bez. Mislim, to treba već dva dana, ne znam koliko.
I onda sam pričala drugaricom i ona mi rekla, bože, pa ti zaboravila da imaš alergiju, bukvalno kao i ja umiram od alergije. Doduše, nabrozuju mi mnogo gora alergija, ali polen ume da bude dosadan. Meni je pomagalo to što sam išla na terapiju u centar za suzbijanje alergije, međutim, pošto još dojem, to ne sme. Tako da, eto. Biti moja priča o alergiji apsolutno nebitna, ali ne želim da mračim o ovom virusu uopšte, naravno da sam zabrinuta i razlog zašto i snimam ovaj video, zašto sam rešila da budem malo više učestala, jeste da vam pružim što više zabavnog sadržaja, jer mislim da je dosta ostalih tema na televizoru i ja i sama, umjesto da se opustim, tako sinoć pustim da slušam o koroni, kad su zaspali Steva i Andrej, i htjela sam da gledam neku seriju, jer inače to je jedino moje vrijeme kad svi ukućeni zaspe. Međutim, eto, ja sam uzela da gledam o koroni, sve vam je jasno. Ja obrve mnogo volim da oblikujem, to me onako i smiruje i mogu to da radim jako dugo. Tako da, sad ću napravim pauzu i vidimo se sa završenim obrovom. Sljedeća stvar je gliter. Odlučili ste se za NYX. Ja sam iskreno željela Sigmu. Zašto? Zato što ovo je baš novogodišnje onako. Ovo je poprilično dramatično. I kad stavim još gel za gliter, to bude još dramatičnije, ali sam skontala da ukoliko ne želim da mi se razleti svuda po licu, opet moram da stavim malo gela. Htela, ne htela, tako da... Evo ovako ćemo malo na sredinu oka. Se potrudim da stavim što. Sim, nemojte pogrešno me shvatiti, ja obožavam gliter. Samo se plašim da ne bude previše novogodišnji look ovo. Ne želimo prenaglašeni look. I također za eyeliner, uglavnom ja eyeliner stavljam kad imam veštačke trepavice. Za dnevnu šminku meni bude dovoljna samo senka, samo ovo što već imam na očima, ali niko me nije terao da stavim uopšte to upitnik, tako da sad moram da ispoštujem, jel tako? Tako je, te mislim da ovo sasvim dovoljno, onako suptilno. Nije tako loše ispalo, kako sam se plašila da će ispasti. Što prvi put kad sam ovo stavljala, bilo je mnogo, mnogo, mnogo drastičnije. I gdje mi je Rihanna, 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 evo ga. Fenty Beauty, opet mi nešto ispalo. Fenty Beauty eyeliner. Sad samo još da uradim simetrično drugo oko, jer sam zaista htjela minimum eyelinera. Inače, ovo oko mi je više problematično, jer mi je to lijepo da krenem od njega, ja krećem od ovog. Bravo. Sad trenutno mi onako ide para. Uzet ću... disanje. Morat ću da uzmem štapiće, da popravim. I definitivno ću morati da stavim veštačke trepavice da se manje vidi ovaj haos koji sam radila od eyelinera. I eto, definitivno ako nešto ne volim da stavim, to je eyeliner i ako me smara, često mi se desi ovako divna propast sa njim. Reći ću vam sad nešto, eyeliner meni zavisi bukvalno od raspoloženja. Ako sam dobro raspoložena, obrve i eyeliner će biti sjajna. Sad žela nisam baš bila dobro raspoložena. Ovako, ako želite da doživite manji nervni slom, uzmite eyeliner, šalim se. Znam da je ponavljanje najbitnije i da treba svakog dana da vežbam, ali jednostavno ja toliko puta failujem u eyelineru da onda skroz odustanem od njega i rešim da uopšte neću ikada da ga stavljam. Tako da, Ali s druge strane, svakog dana radim obrve, pa nekad mi ispadnu super, nekad loše. Ovih dana kombinujem ovu Maybelline novu maskaru i Kat Von D. Odlučili ste se za tu kombinaciju na storijima. Maskaru stavljam dosta, ali se sad razmišljam da li da na kraju stavim veštačke trepavice. To vam nisam dala da birate.
Na svu sreću, eto, skinut ću ovu šminku odmah nakon završetka videa, neću nigde ići, nigde ni ne idem sa njom. Šalim se, dobro, ajde, ovaj, utešite mi malo u komentarima, nije ovo toliko loše. Pojete da sam ja počela da se šminkam jako, kako bih vam rekla, nježno, suptilo, kada je dnevna šminka u pitanju, a kada je noćna šminka, kada je malo jača, opet samo stavim možda malo jači ruž. I jednostavno, dugo nisam radila eyeliner, ne znam zašto sam se sad toliko iznervirala, jer sad kad pogledam, zaista nije toliko loše. Samo eto, malo mi je duže trebalo, morala sam da brišem više puta, piše, i to me jako nervira. I ja generalno volim mnogo dugu liniju, iako mini šminkeri nju ne prave, ali volim tako da istaknem oči. I onda uvek cilj mi je da postignem izdignut. Hoću reći ne izdignut pogled, nego kao da uradim na to ono facelifting, da ovo uradim, a nekako mi se čini da još više spustim oči kada ovo radim, ali dobro. Eyeliner je super stvar za veštačke trepavice. Posebno, na primjer, kad ja stavim, koristim crni lepak i onda on kad se osuši se ne vidi, ali dok se suši crn i onda to eyeliner pomogne u tome da se ne vide te flekice od lepka za trepavice. Da, bukvalno stavljam i na gornju i na donju trepavicu kombinaciju. Ja sam neko ko mnogo voli da šminka donje trepavice. Moja šminkerka Ana Nikolić kad me šminka, ona mi ne stavlja, kaže da apsolutno nije potrebno. Čitala sam negde da donje trepavice i istaknu podočnjak i da deluje ti više umorno, ali nekako ja volim svoje oči, smatram da su krupne i svetle i volim ih, eto, da ne bude samo kukam u ovom videu, da pohvalim nešto sebe, nekad, može i to. Hvalite sebe upravo dok gledate ovaj video, kažete ja volim pa nešto na svom telu ili nešto vezano za sebe, eto, malo motivacije da se bolje osjećate. I poenta je što definitivno ja smatram da mi oči pod navodnicima progledaju, ali znate ono da se otvore, da budu još više izražene kad stavim i tu donju i čak nju duže stavljam nego maskaru na gornje trepavice. I jednostavno sviđa mi se taj twig i moment, volim to. Ono što sad ne volim je što sam mnogo bleda i jedva čekam da stavim bronzer. Čini mi se da ste se za ovaj odlučili. Jeste, ako niste kao žalim slučaj, šalim se. I u torbi mi je inače četka koju koristim za ovo, što i nije olakšavajuća okolnost za nanošenje. Da li ustati ili odustati. Uskoro moram nešto da uradim za Andreja, tako da trebalo bi da privodim kraj ovog videa. Zašto sam ovo radila? Dakle, senka na usnama daje efekt povećanih usana. I volim da uzem ovu veću četku, posebno kad je čelo u pitanju, lakše izblendam i isenčim. Imam tendenciju da budem gruba prema sebi, prema svojoj koži, da ja to onako baš uradim, ali budite nežni prema sebi, nemojte da pratite mojih primjer, ja jednostavno uvijek žurim i onda iz te žurbe nastane i ovo, ali pored toga što ne volim da budem bleda, obožavam da isenčim lice, još kad sam bila trudna pa sam dobila malo kilogramima i na licu. Krenula sam da senčim lice ovako malo od slepočnica ka usnama i jako mi je bitan taj moment. Obožavam konture na licu i eto, volim svoje jagodice. Smatram da imam veoma izražene jagodice i da to šminko može još više da se naglasi i da je lepo. I to je poenta šminke, da naglasi vaše atribute, zar ne? Tako da, ispalo je sad da se nerviram zbog šminke, ali zapravo posebno u ovim trenucima mene šminka smiruje. Šminka je moja terapija. Jednostavno, definitivno, moram da izvežbam dve stvari, a to je da potrudim se da ne žurim kada stavljam puder na lice, bilo tečan, bilo
ovo što sada radim i druga stvar je da isvežbam eyeliner. I na kraju krajeva, evo, dopada mi se ovaj krajnji make-up look koji, odnosno, privodim kraju. Brine me što sad moram da stavim roze rumenilo, iako ja koristim Kajsije nijanse, smatram da plavušama bolje one stoje, međutim, vi ste se odlučili za roze, to s nekim gliterom, tako da vidjet ćemo na što će to da liči. I uz to ste mi odabrali da stavim zlatan highlight umjesto pa onaj na srebrno koji inače koristim. Ali dobro, Beka je Beka. Evo ga. Rebecca. Šalim se, samo je Beka. U pitanju je Gold Lava. I sad ćemo malo te Gold Lave da stavimo. Nekad stavim prvo rumenilo, nekad stavim prvo highlight. Zavisi od raspoloženja, nema sad nekog pravila. Ali sećam se... kad sam bila klinka i naravno da i tada bilo Photoshopa pre ovih svih aplikacija, pre Facebooka, čak dobro, ajde, u vreme Facebooka, ajde tako kažem, pre Instagrama definitivno, i tad sam imala masniju te zonu nego sad, baš sam pričala licu i zanimljivo je kako sam blurovala nos, pa čak je bilo i fotoaparata koji tako bluruju lice, a sada apsolutno ne mogu da zamislim bez ovog momenta highlighta na nosu to mi otvori lice. Evo ga. I ovaj Too Faced nikad nisam koristila, ali mi je pao zajedno s onom bananom. I... sad ćemo da vidimo. Pomiješat ću malo oba. Ćemo da imamo ono što će to da liči. Kao dobro što sam stavila highlighter. Pa se ovo ni ne vidi mnogo. Ali... da ne bih bila rumenka rumenić, ja ću ovdje da završim, da to bude sutilo. Definitivno ova dva Too Faced proizvoda idu u declutter, neću ih više koristiti. Pitala sam vas za ova dva ruža koji da koristi. Bilo je 50-50 i zanimljivo što sam uviđena da je ovom Colourpop istekao rok. I ja ću sada da, pre nego što bacim ovaj karmin, da ga posljednji put stavim na svoje usne. Jer on ne bi bio zanimljiv video da ne radim neke neobičajne stvari. Tako da neću umreti od ovoga, neće mi se slušati usnje i onako samo ja koristim ovaj ruž. Stavila sam trepavice van kamere jer dodatna tenzija bi mi bila definitivno da stavim i to sa kamerama. Završila sam karmin i da, definitivno sam došla i do zaključka da mi je mnogo lakše kad sam okrenuta tamo koja je gledala. Prosto sam tako navikla za šminka, pa kad ovako preokrenem kamere, stanjem ovdje sa strane gledala, jeste, bude malo teže. Ali, kao što sam rekla, za eyeliner sve je praksa, tako da ako češće snimam ovakve videe, bit ću bolje u tome. I krajnji rezultat mi se dopada. Hvala vam što ste mi pomogli da odaberem sa čim ću da se šminkam danas. Ovo je definitivno sad sa veštačkim trepavicama neki glam makeup look za noć po meni. Definitivno je toliko dnevna šminka, ali sve o svemu dopada mi se kako izgleda. Pišite u komentarima vaše utiske i koje bi još makeup videe želi da vidite na mom kanalu. Hvala puno što ste bili sa mnom danas. Ljubim vas i vidimo se u sljedećem videu. Spoken with the ghost.